Danas tačno u 12 sati i 20 minuta Srpska napredna stranka sa koalicionim partnerima prva je u Pirotu predala listu za predstojeće lokalne izbore 17. decembra. Kandidat za gradonačelnika je Vladan Vasić, a na punoj listi je Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane, 56 kandidata za odbornike. 12 i 20 je lista Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane, upravo predata. Ja kao ovlašćeno lice ispred naše stranke sam predala dokumentaciju gradskoj izbornoj komisiji. Sam naziv naše liste Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane, ima kontinuitet i ja se nadam da će ovi izbori biti fair, korektni i da će naša lista, naravno, kao i svakog puta do sada, pobediti. Srpska napredna stranka na predstojeći izbore izlazi u koaliciji sa gradskim odborima Pokreta socijalista, Srpske desnice, Socijaldemokratske partije Srbije i Partije ujedinjenih penzionera Srbije. Nosilac liste Vladan Vasić ističe da je ponosan što predvodi ovu listu. Zaista velika čast da predvodim pobedničku listu Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane. Ovde je deo odborničkih kandidata, ali želim da kažem da mi na listi imamo punu listu od 56 kandidata, 36 je novih imena. 20 su stari odbornici, to je samo dokaz da želimo da uvučemo mlade ljude, da se oslonimo na mlade ljude i na nova lica koje treba da daju doprinos razvoju ovog grada. Također imamo 26 žena, to je više, daleko više od 40% koliko je zakonski osnov. Malo su nam možda pokvarili koalicioni partneri, poboljšali kvalitetnu strukturu, ali možda pokvarili polnu. Ako gledamo samo odbornike Srpske napredne stranke, tu je 50% žena. Dakle, želimo da pokažemo ljudima da imamo osjećaj ka rodnoj ravnopravnosti, ovde su odbornici različitih starostnih struktura, različitih obrazovnih struktura, potpuno smo teritorijalno grad Pirot lepo onako pokrili i ja sam siguran da će ovo biti pobednička lista, jedna u nizu. Vasić je najavio i predizbornu kampanju. Vodit ćemo jednu kulturnu kampanju, osvrnut ćemo se na ono što smo uradili, dat ćemo ljudima obećanja i ciljeve koje ćemo uraditi u narednom periodu. Želim ponovo da kažem po stoti put da sve što smo obećali u najvećem delu jesmo ispunili, zato što se ljudi od reči vezuju za reč. Nećemo se odnositi nekulturno ni prema političkim opozicionim kandidatima, dakle imat ćemo svoju priču i to će biti pobednička priča i ove godine. Prema rečima predsednika Jovana Milenkovića, Gradska izborna komisija ima rok od 48 sati da proveri svu dokumentaciju i verifikuje listu Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane.